Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Hroniku regiona na dlanu. Mnogo razloga da u narednih 30 minuta, kao što to radimo svakog dana, ostanete uz nas kako biste bili dobro informisani. Ovaj današnji dan doneo je brojna dešavanja. Između ostalog pričat ćemo i o kvalitetu vazduha u Pirotu. Ovo jeste aktualna tema posljednjih dana i u našoj zemlji i u regionu, a mi smo istraživali kakav je kvalitet vazduha u Pirotu. Ukoliko ste planirali da putujete i to autoputem, potrebno je da znate da od večeras počinje naplata putarine na južnom i istočnom kraku koridora 10. Tokom emisije čućete detalje koliko će koštati putarina, da kažemo, za različite tipove vozila. Između ostalo govorimo i o obrazovanju, o pripremama osnovne škole Sveti Sava za obeležavanje dana škole. Predstavljamo i novu knjigu književnice Nataše Panić pod nazivom Ajde slunce zajdi, reč je o pričama, pesmama, poslovicama i monodramama. Naravno, to nije sve. Tu su i sportske teme. Kao što ja obično kažem, mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Na samom početku, vesti dana. Kvalitet vazduha u Pirotu prema svim parametrima u granicama dozvoljenih vrednosti. Počinje naplata putarine na južnom i istočnom kraku koridora 10. Rukometašice počele pripreme za nastavak prvenstva. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Emisiju počinjemo sa sigurnošću najaktuelnijom temom posljednjih dana u našoj zemlji, a to je kvalitet vazduha. Ovih dana ovo nije samo tema broj 1 u Srbiji, već i u zemljama u regionu, a mi smo istraživali kakav je kvalitet vazduha u našem gradu. U većini gradova i naselja u Srbiji posljednjih dana govori se o kvalitetu vazduha koji udišemo. Promene osjećaju i građani Pirota. Ja stanujem na Sarlah, brdo Sarlah kraju Pirota, a tu je u blizini i Tigar. Pa kad padne magla, vrši pritisak na onaj miris koji dospeva i do nas. Kako industrija napreduje, tako se i vazduh zagađuje. Prema tome, nemoj da mi sad nešto izmišljamo toplu ili hladnu vodu. Ja ne osjećam taj zagađeni vazduh zato što živim na selu. Loženje peći, ništa drugo. Inače, drugo je sve u redu što se tiče i vazduha, što se tiče i magle, i sve u redu. Očigledno da i meteorološki uslovi u Pirotu pogoduju dobrim prilikama, znači imamo dobro provetravanje, vazdušni pritisak je vjerovatno isto uticao da kvalitet ovih parametara koje kontrolišemo budu dobri. Tako da za razliku od drugih gradova u našoj zemlji imamo bolji kvalitet vazduha. Kvalitet vazduha u Pirotu prati Zavod za javno zdravlje i merenja se rade na dva merna mesta u industrijskom i stambenom delu grada. U Pirotu se ne mere takozvane PM čestice koje najviše utiču na kvalitet vazduha. Na ova merna mesta kontrolišemo sumporodioksid, azotdioksid, čađ, ukupne taložne materije iz padavina i teške metale u padavinama. Od početka godine svi parametri koje smo kontrolisali bili su u dozvoljenim vrednostima, znači bili su ispod maksimalno dozvoljenih koncentracija. Jedino čađ je bio tu negde oko granične vrednosti 9. i 10. januara. Ukupne taložne materije koje merimo u industrijskoj zoni su daleko veće od ukupnih taložnih materija u gradskoj zoni, ali sve mesečne koncentracije su bile ispod maksimalno dozvoljenih vrednosti. Grad Pirot lokalni ekološki plan doneo je za period od 2019. do 2023. godine. Kada je reč o aerozagađenju, ovaj plan podrazumeva prelazak na obnovljive izvore energije, prelazak gradske toplane na gas i biomasu, ozelenjavanje napuštenih i neiskorišćenih površina i uspostavljanje automatskog mernog mesta. Mi smo najavili i razgovarali smo sa Agencijom za zaštitu životne sredine Srbije o implementaciji automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha u Pirotu. Mi ćemo je finansirati, nadam se, ove godine, to je investicija negde oko 100.000 eura, a Agencija za zaštitu životne sredine će preuzeti održavanje jer je potrebno da
stručni ljudi održavaju tu stanicu. Što se tiče toplane, evo mi taj problem rešavamo uz podršku grada Pirota, to je njihova inicijativa, tako da će vazduh u Pirotu biti znatno, znatno čistiji, a u narednom periodu pokušat ćemo određenim subvencijama i određenim olakšicama za priključenje na gradsku toplanu da probamo da smanjimo i taj broj, da smanjimo broj individualnih ložišta koji zagađuju vazduh. Svesti građana o ovoj temi doprinose i brojne edukativne aktivnosti. Jedna od njih je karavan za klimu koji je prošle godine počeo da realizuje Francuski institut u saradnji sa ambasadorima održivog razvoja i životne sredine u gradovima Srbije. Predavanje će u februaru biti organizovano u Pirotu u osnovnoj školi Sveti Sava. Podižemo svest da se smanji broj domaćinstava koje će se grejati fosilnim gorivima, onda upotreba automobila sa većom emisijom CO2 i apsolutno sve ono što doprinosi toj većoj emisiji, znači upotreba obnovljivih izvora energije i sprečavanje menjanja klime u svetu. Bitno je da ljudi imaju uvid u stanje vazduha trenutno. Dakle, ta stanica neće poboljšati kvalitet vazduha, ali ćete bar moći svi vi i svi mi da vidimo kakvo je trenutno stanje vazduha u Pirotu. I zato je bitno da mi na mobilnom telefonu, na kompjuteru ne krijemo pravo stanje vazduha u Pirotu, a da sa druge strane radimo na poboljšanju kvaliteta vazduha. Vlada Srbije najavila je formiranje radnog tela koje će koordinisati rad državnih organa, obaveštavati javnost i predlagati i analizirati efekte mera koje će se primenjivati u cilju zaštite životne sredine. Do tada, u situacijama kada je primetno zagađenje, lekari hroničnim bolesnicima, starijima, deci i trudnicama savjetuju da što manje vremena provode napolju. Danas se oglasilo i javno preduzeće Putevi Srbije, jer večeras u 19 sati počinju da rade naplatne stanice na južnom i istočnom kraku koridora 10 i naplata putarina. Naplata putarina je na petljama Pirot Zapad i Pirot Istok i na naplatnim stanicama Niš Sever, Niš Istok, Niš Malča i kod Bele Palanke. Iznos putarine će se naplaćivati po pređenom kilometru i zavisit će od naplatnih stanica na kojima se vozači uključuju i isključuju sa autoputa. Za prvu kategoriju vozila, odnosno automobile i kombi vozila do 3,5 tone, cena putarine po pređenom kilometru iznosit će 4,07 dinara, dok je za motocikliste A kategorije cena 2,03 dinara po pređenom kilometru. Javno preduzeće za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta i ove godine nastavlja sa uređenjem ulica na teritoriji Pirota. Radit će se i na uređenju prostora između stambenih zgrada. Ono što bi sigurno istakao jeste da će nam biti poveren izrada projekta za dom za stare, koji je također više puta najavljivan iz gradske uprave. A po pitanju investicije, ono što je do sada poznato, ono što je predviđeno budžetom grada, dakle, radit će se, da kažem, eto, ulice Dobrodolska, rekao sam malo čas Lužnička, Miđorska, Krupac. Ono što će biti novina jeste pristup uređenju površina između stambenih zgrada. To je, da kažem, jedna aktivnost koju smo započeli sa gradskom upravom prošle godine i pokušat ćemo da naravno periodu veći akcent bacimo na to, dakle, da uredimo te prostore, da omogućimo stanarima jedan kvalitetniji i udobniji život. Mi smo već izradili nekoliko projekata za to, recimo tamo onaj potez između ulica Takovske, Ustaničke i Nišovski odred, cijel taj kompleks se razrađuje, i za ulici 7. juli također, a ono što je već ušlo u budžet grada i što će se realizovati jeste uređenje dvorišta u ulici Branka Radičevića, to je potez iza bivše U banke i prostor u naselju Senjak. Juče smo u našim informativnim emisijama i u Hronici govorili o onome što nas očekuje u narednom periodu kada je gradski i prigradski saobraćaj u pitanju. Danas tim povodom održana konferencija za medije. Podsećamo, posljednje 3 godine lokalna samouprava intenzivnije radi na unapređenju kvaliteta gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu. Postupak reorganizacije započet je u skladu sa Zakonom o komunalnim delatnostima i u skladu sa Zakonom o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama.
Novi sistem organizacije gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu podrazumeva usvajanje novog koncesionog akta na sednici Skupštine grada Pirota uz prethodno datu saglasnost Republičke komisije za javno-privatno partnerstvo. Prema rečima načelnika Odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i građevinarstvo Zorana Krstića, na ovaj način započeta je procedura kojom će biti izabran samo jedan prevoznik za obavljanje gradskog i prigradskog prevoza tokom 2020. godine, koji će iz budžeta grada Pirota dobiti 40 miliona dinara za ovaj posao. Znači da će i u konkursnoj dokumentaciji biti pooštreni uslovi što se tiče samog prevoza. Znači tu imamo pre svega izbor sada jednog prevoznika, što praktično znači da će moći mnogo bolje da se organizuje prevoz u smislu znači skraćenja same kilometraže, samih linija. Mi smo do sada imali negde 80.000 kilometara na godišnjem nivou, dok će biti sada novim postupkom predviđeno negde oko 69.000 kilometara. Ovim finansijskim povećanjem, s obzirom da je cena goriva povećena, a smanjena ponovo pominjen kilometraža, znači iznos po kilometru će biti oko 114 dinara po kilometru. Do usvajanja novog koncesionog akta linije prigradskog i gradskog saobraćaja organizuju 4 prevoznika. Dejan Ranđelović, gradski većnik zadužen za prevoz, dodaje da ovi prevoznici imaju svoje dodatne zahteve. Da se poveća davanje iz gradskog budžeta, pošto je cena goriva otišla, cena minimalnog radnog sata je također povećana i oni kubure sa vozačima, znamo svi kakva je situacija, naši vozači, ovi mlađi većinom idu na zapad za bolje plate, tako da oni ne mogu da obezbede vozače i svi ovi koji su trenutno zaposleni kao vozači traže povećanje plate. Zbog toga oni traže povećanje subvencije iz gradskog budžeta. Međutim, situacija je takva da koncesioni akt predviđa 40 miliona, ali za javnog privatnog partnera, a ne za trenutno stanje. Vidjet ćemo u narednom periodu da li ima nekih sredstava u gradskom budžetu kako bismo mogli da izađemo i njemu u susret, a da se gradski i prigradski prevoz odvija nesmetano. Prevoznik koji bude izabran za organizaciju gradskog i prigradskog saobraćaja u Pirotu posao će obavljati u narednih 8 godina. Sinoć smo započeli jedan lep serijal emisije posvećen vantelesnoj oplodnji, a večeras premijerno još jedan serijal na našem programu u produkciji televizije Pirot, Novini, serijal posvećen životu bugarske nacionalne manjine u Srbiji. Kroz 5 epizoda bit će reći o jeziku, očuvanju bugarske tradicije i kulture, informisanju na bugarskom jeziku, projektima prekogranične saradnje i radu Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne manjine. Serijal je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Prva epizoda biće emitovana večeras u 21 sat. Ovaj serijal potpisuje naš kolega Denis Ranđelović. Naredne minute emisije posvećujemo obrazovanju u školi Sveti Sava koja se uveliko pripreme za obeležavanje dana škola. Ovih dana su u toku takmičenja za đake. Naredne nedelje biće organizovane radionice, a završna manifestacija je svečana akademija. Učenici i nastavnici osnovne škole Sveti Sava realizuju aktivnosti povodom obeležavanja dana škole. Prema rečima direktora škole Marijana Rančića, ovo je prva godina da se dan škole obeležava u rekonstruisanoj školi, iako su ponosni što su uspešno realizovali ovaj projekat u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije i gradom Pirotom. Mi smo već krenuli sa manifestacijom, u toku su takmičenja razna sportska na nivou škole. U toku sledeće nedelje imat ćemo kviz znanja iz oblasti života i dela Svetog Save, kviz iz oblasti prirodnih nauka, literarni temat, likovni temat, takmičenje iz matematike i naravno krune svega će biti akademija povodom dana škole u Domu kulture u Pirotu. Pored toga tradicionalno se obeležavaju u crkvi Svetog Save u Velikom Jovanovcu, gde će isto naši učenici prirediti prigodan kulturno-umetnički program.
Rančić je najavio i seminar za prosvetne radnike o temi obrazovanja i vaspitanja mladih. U ovoj godini već od subote krećemo sa stručnim usavršavanjem nastavnika, pojačan vaspito-obrazovni rad za sve naše razredne starešine. 23. januara ćemo za sve prosvetne radnike u osnovnim školama zajedno sa izdavačkom kućom Novi Logos organizovati stručne tribine na temu koje se vezuju za vaspitanje i obrazovanje mladih u školi, znači bit će prisutno negde oko 250 nastavnika iz Pirotskog okruga. Dodaje da je školska uprava Niš odabrala ovu školu da naredne godine počne realizacija nastave programiranja za sve učenike. Ajde slunce zajdi, malko da si pozborujemo. To je naslov i podnaslov nove knjige Nataše Panić i o tome razgovaram sa ovom književnicom u narednih par minuta. Nataša, najpre hvala na vremenu za ovaj razgovor. Potpuno drugačija knjiga u odnosu na sve vaše prethodne. Kakav je sadržaj ove knjige? Najpre hvala na pozivu i što podržavate to što radim. Jeste, ova knjiga me obradovala dan pred očekom nove godine, a ja sam joj se i tekako nadala. I to što mene raduje i moje čitaoce, jer ja sam radila, nisu bile te neke predpromocije, ali neki nastupi da, pogotovo u Nišu. I knjiga dočeka nas sa mnogo smeha, sa mnogo radosti, a to je bio i smisao tome, jer sam želela da na jedan drugi način govorim o životu, da ispričam neke životne priče, a svi moji čitaoci znaju da se ja još uvek strašno držim tih istinitih priča i moja pozornica, pa i ovde ima dosta toga iz života staroplaninaca, zato i knjiga u podnaslov je da si pozborujemo, ne popričamo, jer u gornjem visoku se zboruje, a kad se sretno, one se pitaju dekasi i kad čujem te reči ja tačno znam kao dakle je, ali kako god nije nerazumljiva i kažem eto, drago mi je da je biblioteka Dimitrovgrad bila susretljiva, ja sam prvo njima ponudila knjigu jer mi je bilo logično i normalno da zaživi na ovim prostorima jer pripada nama i ovde i eto desilo se. Da. I sad rekao sam ja i malo čas potpuno drugačije od svih vaših prethodnih, tiče se Stare planine i navikli smo da kroz vaš rad uvek se bavite tim nekim temama koje su vezane za Staru planinu, ali ovo nije roman. Čega sve ima među koricama ove knjige? Nisu tu samo pesme i nisu samo priče. Među koricama ima od svega pomalo, ajde da tako da kažem. Znači, ja u šali umem da kažem da ovde ima i predjelo i glavno jelo i poslastica, tako da se nalaze dve kratke pesme. Jedna ima naslov Ajde slunce zajde, što sam tako i naslovila knjigu. Onda ima preko 30 priča, tu su ušle i dve monodrame, jedna je već igrana u Pirotskom pozorištu i ono što je poslastica po meni u toj knjizi su, znači, poslovice i izreke, a ja sam imala babu koja je bila rođena 1895. godine u selu Slavinja i ona je bila jedna živa enciklopedija i eto desilo se da sam kao možda sa 12-13 godina zapisala tih preko 200, znači, poslovica i izreka i prošle godine nekad sam je slučajno, mada ništa nije slučajno, verovatno je negde u nekoj fioci čekala svoje vreme, našla i eto, ušlo je i to u tu knjigu. I priče su šaljive i svaku priču kad pročitate, prvo ćete da se lepo nasmete, a onda ako zagrevete malo dublje u tim pričama, u suštini to je jedan život i jedna borba da se preživi i da se čovek smehom i humorom odbrani od zlih vremena. Ona su uvek prisutna kako god i bilo gde ima ih.
Je li to ono negde što nam i pokazuje sadržaj ove knjige i pogotovo eto, ove priče koje ste sada pomenuli? Da, to je, u suštini jeste poruka knjige i mislim da je do zdravlja se dolazi najpre smehom i tako da, eto, ja sam provela detinjstvo, da se ne ponavljam, ali među gorštacima na Staroj planini i pamtim te ljude koji su, da li odlaze u polju, da li su natovereni, vuku kola ili ne znam šta god, sa kosama na ramenu, oni će uvek da stanu, da se našale, nasmeju i da produže svojim putem i to je bio neki, ajde da kažem, lek od svega i to su bile, niko se nije ljutio, niko se nije vređao, čak su poštovani šaljivdžije koje je svako volao da sretni i da popriča sa njima, tako da uvek ima, ovde ima i nekih svojih priča, recimo jednu priču, evo sad ću sa par rečenica, mi je spričao otac u jednom čoveku koji je imao, bio je već u 9. deceniji, onda su mu u onoj ludoj inflaciji propale pare i on je rešio da se obesi. Kad nisu mogli da ga odgovore, njegovi prijatelji su ga pratili i kad je pokušao penjući se na neko kamenje da se popne na neku šljivu da to uradi, onda su mu oni kradom preko nekog zida gurnuli to kamenje jednom, dva puta, on je pao i onda je rekao, jao Bože, što me toliko mrziš, ne daš ni da se obesim i jednostavno odustaje od toga. Tako da kažem, eto, to su takve životne priče, ima i puno smešnih, šaljivih, a u suštini život između ove dve korice. E sad da se vratimo kratko na ove poslovice, više od 200 poslovica koje ste vi zapisali u svom detinjstvu, sada su među koricama ove knjige i negde ostaće i moći će da ih čitaju i ovi najmlađi i svi koji istražuju ovu temu na kraju krajeva. Možemo da čujemo neko od tih poslovica, pretpostavljam? Možemo, ja ću naslovice da otvorim jer nisam se, ja sam ih podelila, znači o volji, ravnodušnosti, za i nad, ono što... za onije što se s njih nema opravija. Znači, bukvalno je podeljeno, ali ajde, ovako ću da otvorim. Kaže, sve što je bilo prošlo je i svo što će bude, će projde. Sve će se bude, samo nas nema da me ima. Samo od amin djavol ne bega. Što da slušam narod i ja si imam pamet. Jesu neke od ovih poslovica i za vas bile nove? Jesu. Ima dosta, znači, koje tu i ja znam, koje se vrte, pričaju i prepričavaju, ali neke su mi bile potpuno nove i to mi je nagnalo da ih stavim u ovu knjigu. Mada, kažem i one što znamo, kako kažu ljudi, od viška glava ne boli i nije loše da pamtimo ono svoje pretke, jer mnogi kažu nemoj da se okrećete nazad, gledajte napred, ali ako ne znate šta je bilo, nećete znati ni šta vas čeka, a evo ova knjiga je u susret onome što će biti, ipak ispričala ono što je bilo i ja se nadam da će, kao i sve ostale moje knjige, naići i na dobro prihvatanje i da bude čitana, što je cilj svakom autoru. Pomenuli ste, dakle, izdavač ove knjige je Narodna biblioteka Detko Petrov iz Dimitrovgrada. Recenziju, odnosno pogovor, uradila je bibliotekarka i književnica iz Dimitrovgrada Elizabeta Georgijev i to je potpuno drugačije u odnosu na sve ostale knjige zato što je u stihu. I možemo ovaj razgovor da završimo i sa tih par stihova iz recenzije Elizabete Georgije. Stvarno je, umesto pogovora, ona je napisala jednu divnu pesmu gde u svakoj reči postoji nešto što asocira na knjigu i ja ću da pročitam samo evo kraj. Konjanike neba ću ukrotiti, crgom srca ću prekriti nebo i planinu moju da zajedno tkajemo sutra. Hvala mnogo i mnogo uspeha sa ovom knjigom. Hvala, hvala. Ukoliko ste propustili predstavu Nema dade, nema bate, Narodnog pozorišta Pirot, imaćete prilike da je pogledate u petak 24. januara. Predstava počinje u 19.30, a karte po ceni od 300 dinara mogu se kupiti svakog prepodneva u prostorijama pozorišta ili sat vremena pre početka predstave. Sada sportske teme. Od svih sportskih kolektiva takmičarsku sezonu prvi otvaraju košarkaši Pirota. Oni u subotu u Halikej dočekuju ekipu Fairplaya.
prolećni deo prvenstva druge muške lige počinje u subotu 18. januara. Košarkaški klub Pirot u prvom kolu dočekuje niški Fair Play. Trener Marko Spasić dodaje da je posle odlaska Stefana Ljubinkovića i Nikole Đolnića, koji karijeru nastavlja u Borcu iz Banja Luke, ekipa oslabljena, ali i da će dati svoj maksimum na terenu. Zadnje kolo se završilo 28. decembra, tako je Savez naložio da je odmah prvo kolo 18. januara, da kažem, vrlo malo vremena za pripreme i za odmor od prvog dela prvenstva, međutim, mi smo sve to odradili kako treba, pritegli one stvari što je trebalo, gde je škripalo, da kažem, fizički se malo dospremili koliko smo mogli i, da kažem, spremno dočekujemo prvo kolo. Imamo malu promenu u rosteru, odnosno u sastavu ekipe. Sporazumno smo raskinuli saradnju sa Stefanom Ljubenkovićem, on više nije član košarkaškog kluba Pirot, i Nikola Đonić je novi član Borci iz Banja Luke, tako da ulazimo za nijansu na papiru, ovako gledano sa slabim rosterom, međutim svi ovi mlađi momci i svi ovi momci što su ostali sigurno znaju i sigurno mogu i spremni su da pariraju svakoj ekipi pa ekipi Fair Playa. Spasić ističe da dobro poznaju ekipu Fair Playa i da je njegova ekipa, ako nametne svoj stil igre, favorit za pobedu. Ekipa Fair Playa je dobro selektirana, doselektirana u vanrednom prelaznom roku sa centrom i sa jednim izuzetno dobrim šuterom, Mrnić i Aleksandar Ilić, tako da su mnogo kvalitetni odnosno na prvi deo, međutim mi znamo kako sa njima, mi smo već dve utakmice odigrali sa njima u jednom prvenstvu, jednu pripremnu utakmicu pobedili smo i znamo kako možemo da ih pobedimo. Sigurno je da zaustavimo njihovu tranziciju i sigurno je da zaustavimo taj njihov šut za 3 poena. Znači, znamo kako, bit ćemo spremni svi pod znakom pitanja, samo Borko Đorđević koji ima povredu skočnog zglobova, još iz Zrenjanina, da kažem, bila je teža povreda skočnog zglobova, međutim, za njega dobrodošla pauza i za sve nas, tako da će biti verovatno spreman za svi ostali što su u sastavu, su spremni, tako da smo silno motivisani da nastavimo tamo gde smo stali. Utakmica se igra u hali K u 19:30, cena ulaznice 100 dinara. I rukometašice Pirota sinoć su praktično počele pripreme za nastavak prvenstva. Prozivku je obavila trener Nina Tošića. Da vidimo kakve su novine u ženskom rukometnom klubu Pirot. Rukometašice Pirota sinoć su počele pripreme za prolećni deo prvenstva Prve lige Istok. Izuzimajući opravdano odsutne Miljanu Đorđević i Ivanu Ćirić, prvoj prozivci trenera Nine Tošić prisustvovale su sve igračice. Zbog operacije kolena, bugarska internacionalka Girgana Grozdanova propustit će drugi deo prvenstva. U klub se vratila Anita Drinić i predstavljaće veliko pojačanje. Hvala puno, nadam se da hoću biti. Nisam bila ovde 3 godine, vraćam se staroj novoj ekipi, vidim nova lica, nove devojčice. Ja se nadam da ću se uklopiti i da ću pružiti dobru igru. Ja sam željna rukometa. Mislila sam da ću prestati sa igrom i da ću se posvetiti samom poslu, ali eto, ponovo željna sam da igram. Pripreme će odraditi i golman Marijana Tošić i Saška Antić, koje su zbog posla propustile prvi deo sezone. Ekipu čeka ozbiljan rad, iako će biti problema zbog termina u hali K. Bez Girgane Grozdanove, koja je operisala koleno, večeras zbog nekih svojih obaveziva na Ćirić i Miljana nisu tu, ali one su dalje ovde sa nama. Što se tiče plana, plan nam je da u prvom tom nekom delu odradimo fizičku spremnost. Sami znate da januar i februar su nekako meseci kada nam je zauzeta hala i kad je najnezgodnije da se radi, gledat ćemo to nekako da premostimo. Eto sad prvi sajam knjiga, ovaj peglane kobasice koji već od naredne nelje od srede nećemo imati halu. Ako nas posluži ovako lepo vreme, gledat ćemo to da iskoristimo za treninge na polju. U ženskom rukometnom klubu Pirot ne odustaje od svog cilja povratka u Super B ligu i učinit će sve da to ostvare. Zadatak neće biti lak. Uz lidera Žitorađu preti i silno pojačana ekipa Radničkog i Svilajnca. Prolećni deo prvenstva Prve lige Istok počinje 29. februara.
U nedelju 19. januara, kao i prethodnih godina, biće obeležen Svetski dan snega na Staroj planini. Polazak je ispred Hale Kej u 8 sati, prevoz i ski pas su besplatni, a radi se pod nadzorom profesionalnih trenera. Ovo je tradicionalna manifestacija koju godinama unazad organizuje skijaški snowboard klub Stara planina uz podršku FISA, Skijaškog saveza Srbije, javnog preduzeća Skijalište Srbije, grada Pirota i ove godine i ski škole Avantura Stara planina. A ono što nam predstoji je takođe plivanje za časni krst, tradicionalno na bogojavljanje. Plivanje je u nedelju u 11 sati na gradskom kupalištu. Pre toga biće služena liturgija u oba hrama u Pirotu, osvećena vodica u hramu Roždestva Hristovog u 8, u hramu Uspenje Presvete Bogorodice u 8.30. Litije iz Tibarske crkve kreće u 10.20, iz Pazarske u 10.30. Litije sa sreću kod Ljubavnog mosta, zatim svi koji će učestvovati kreću put gradskog kupališta. Inače, plivanje za časni krst, podsjećamo, organizuje Crkvena opština Pirot, grad Pirot i sportski centar Pirot. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. Naravno, potrudili smo se da vas dobro i pravovremeno informišemo o svim aktuelnostima sa naše teritorije. Još jedno podsjećanje, večeras od 21 sat, prva epizoda serijala Novini, reč je praktično o magazinu koji se bavi bugarskom nacionalnom manjinom, svim informacijama vezane za bugarsku nacionalnu manjinu. Naravno, to nije sve. Ostanite i dalje uz naš program, a naš naredni dnevnik ili naša naredna informativna emisija je u 20.30. Prijetno večer.